Ona je skroz celom dubinom 140 metara do nivou gde smo bili onaj tunel. Služila je da bi se sa površinski kop ruda spustala tu, dole, a onda bi išlo tim tunelom za Belokolje, za Livnicu Mrkati. Čeka, kako su je spuštali? Pa nisu još počeli da spustaju, tunel nije bio ono. Ajde. A, nisu. Ćuti. Au, trebalo je 5 sekundi. A još putuje. Dobro, drvo pa se slabo čuje da imamo kamen. Dobro. To je to. Evo ima neki kamen, bolje bi se čuo. Nemamo kamen, nemamo. Ma ima nego pokriveno lišćem. Znači, 140 metara. 140 metara. Pre neku godinu zima. Aha. I idu neki uz reku dole, ne, preko sneg, ja im pomognem da izađu. Pitaju me za tunel dole. Kaže, mi smo iz Makedoniju i dolaze ovde da se spustaju kolopcima dole do reku. Aha. Ja ih pitam, pa jeste merili koliko? A on mi je to rekao, kaže, 140 metara. Znači, pa kako zakače ovde za drvo? Pa uže da zakače, ima oni. I onda pa se spušte. Pa to su ovi što alpinisti, se veru. Alpinisti. Alpinisti, jeste, koji se veru po stene i tako to. Znači, to je to okno gde je trebala ruda da se obrušava i dole samo da se vozi dalje. Če sam da ti ode, ja ne mogu se iskobeljam odavde, bogati.